Ćao društvo, reših da vam snimam jedan vlog. Prvi put snimam u ovim večernjim satima, tako da ne znam kako će da ispadne ovaj vlog, ali to sa vlogovima se nikad ni ne znam. Kao što možete da vidite, ja se spremam da... baš sam uzbuđena, spremam se da idem da kupim, to jest moj dragi izrazio želju da šopingujemo. Pa sam ja rešila da uzmem Zoranin life journal. Ko ne zna o čemu se radi i ko nije gledao njen video, mada ne verujem da ima takvih, u pitanju je njen rokovnik koji je meni prelep. Ja iskreno da budem malo joj zameram jer nije baš lepo uradila review, tako da ništa nisam mogla lepo da vidim kako je izgleda, a internet tome i služi po meni, ti YouTube kanali, da vi ne morate da ustajete iz kreveta i odete do knjižare i to vidite kako izgleda, već preko YouTube-a, Facebooka, bloga vi u stvari vidite šta vas zanima. Tako da ja nisam stekla baš pravi utisak o tom njenom rokovniku, ali iskreno da budem, primila sam se na prvi pogled, sada sam u fokusu. Ne znam kako će ispasti ovo, zato što je napolju mrak, odnosno 8 je sati. Cena life žurnala je oko 1000 i koji dinar, do 1100, čini mi se da je tako nešto. A poprilično mi onako izgleda veliko, to jest ima dosta stranica, tako da jedva čekam da prelistam i da vidim kakav je u stvari njen rokovnik, tako da vas vodim sa mnom i sa Vladimirom da to vidimo, to jest da kupimo. Nadam se da će i vama biti interesantno, zato što smo pričali o šminci, zatim o kozmetici, pričali o svemu i svačemu, na mom kanalu kuvali, pravili maske, ovo je nešto novo. Znači, pričamo o rokovnicima. Šalim se. Verujem da će biti zanimljivo, ako ne bar neki maleni vlog, da vi možete lepo da gledate to dok ja učim za moje divne ispite. Znači da vam pokažem moje stanje tokom šminkanja, kako izgleda ovo sve. Gledam Emiliju. Ovdje su proizvodi. Jedan mali sneak peek, to jeste ako me pratite na Instagramu mogli ste da vidite, a ubrzo ćete gledati to i na mom YouTube kanalu. Radi se o jednoj stranici, Sunflower Wood, ali pričat ću vam o tome. Ćao Ema! Vladica pozadi kao uči. Pišite mi u komentarima da li više volite leto ili zimu, baš me zanima da čujem šta vi više volite. Ovu Nixovu paletu koja je preidealna za ove dane. Šta se smeješ ti? Concentration. A on kao sluša muziku a sve čuje, jel da? Ej, Marfio... Tico, jedna, javi se ovamo da te vide ljudi. Jes pozdravljam kao Tito. Pa dobro si. On nikad neće da kaže da nisam dobra. Nemam ovde pravog čoveka da mi kaže gde grešim.
Da znam. Ništa to ne valja. Evo ga sad. Sad se javljaš. Gotovo sad. Briši, ili imaš... Sad ne mogu sve da skidam ovo. E da, potrošila mi se ona I Love Extreme. To jest imam je još malo pa sam uzela sad ovu Golden Rose, ono žutu. A rekla sam vam da volim nju da koristim. Nije loša ova maskara. Morat ću da nađem nekog pomoćnika da mi klikće ovdje ovaj fokus. Ludnuću više od ovih kamera. Mislim kamera. Volela bih ja da imam kameru. Polako bit će i toga. Bitno je da vi imate želje, a one će nekako vremenom same da se ostvare jedna po jedna. To je najbitnije, da imate želje i da verujete da će se ostvariti. Doduše morate i da radite da ih ostvarite, ali da. Nemam vremena sad baš toliko da se igram, upravo sam to shvatila da je pola 8. Da se ja šminkam već 100 godina. Malo da zaoštrim ove ivice, senke. Vidite koliko je sad preciznije. Say hi! Hello, my friends. It's very dark. Ja sređujem inače Snapić. A Bebo, zašto uvijek gledam ovamo? Pa ja gledam tu jer se vidim. Vidiš, ovdje treba da se gleda. Ovdje gledaj. Dobro. Ona sređuje Snapić. Da, Šta god da je Snapić. Mi smo napokon krenuli sad. Znači, trebamo da siđemo sad ovdje. Djevojka mi je rekla da ću tim. Zato što mnogo pričam. A ja gavarić ili pa-ruski ne umem. Skršit će se ovdje, kaže. Ja moram pređem s ove strane. Levom rukom ne umem držati ovaj telefon. Dobro. Dobit ću batine, dobit ću batine, Snimam je sreću. Ona jadna ne ume ni da vidi ovdje da snimam, pa majke mu ga, zašto sam kliknuo ovo dugme? Čuti bre, obavesti ljude da mi upravo sad stižemo. Upravo sad stižemo. I mogo bi malo da snimaš. Vladimire. I tako, od knjižare mi dođu smo u denu. Rekao sam ja njima da moramo da suratim do kraja. Ali meni nije rekla. Ali evo sad ti kažem. Meni nije rekla. Evo, ovo su za mene. Šta da pozim? Da. Moju dragu prepadaju ljudi sumnjivih lica. U demu, Masne kose u demu, pazite se. I opet sam ja nastradao da snimam. Moram, nažalost. Sad su već pune kese. Sad nije loša kamera. Malo skoro izgledamo mršavi. Izgledamo mršavi? Oh. Sad ću da... Nisam mogla da vam snimam, on je nešto snimao. Nešto samo uvodno da vidite čisto kako izgleda to tamo u radnji s pakom. Ipak je ovo moj YouTube kanal. Pa onda drži kameru, bre! Ti otvori svoj YouTube kanal pa pričaj. 100 godina. Daj mi kesu. Imam samo nešto da kažem. A to je prvo bio šok kad smo videli ovaj live žurnal, zato što ja nisam kapirala da je to u stvari jedna vrsta dnevnika vašeg i rokovnika, a ne samo rokovnik, i ja sam mislila da tu ima dosta slobodnih stranica. Da ima dosta slobodnih stranica, ali nema. Uostalom, snimat ću vam review ovog žurnala, tako da ćete da vidite sve lepo i detaljno, neću puno da vas gnjavim, ne znam da li ću da snimam sad kad budemo stajali u kafić, vidjet ću, ali to je to, kupili smo još nešto u demu. Maxi Pad Super Soft, bi vumel weich u naxt volumen. Ko si ti Šunejca budal? Assistant 50 Maxi Pad Super Soft, nema ti zjalica ovdje. Tražili su Vladana Hidžeja, izvinjavamo se, imamo malih tehničkih problema. Moram ovako, mnogo sam umorna. Pošto su svi oni bili u nekom celofanu i imali su tamo neki primjerak i ja sam stekla utisak da to nekako, ne znam, izgleda potpuno dečije, ali suprotno tome vidjet ćete već u review ovog live žurnala.
Ništa, samo dođevim vlog, bili smo do Rode, uzeli neke namirnice. Mislim da je to glupo da vam snimam do DM-a, samo sam uzela one tufere, one malo veće tufere za skidanje šminke i čišćenje lica i to bi bilo to. Sad se vraćamo u učenju, nažalost. Da, nadam se da vam se svidao ovaj kratak vlog, to jest nadam se da će biti kratak pošto nije bilo dosta zanimljivih stvari. Pišite u komentarima da li želite još vlogova da vam snimamo, ali potrudit ćemo se da se uvežbamo i snimamo zadnjom kamerom, zato što će biti naravno kvalitetni snimci. Ljubim vas puno i vidimo se kad vam budem snimila review. Ćao društvo!